Sa nama je Željko Vinović, direktor lokalne Microsoft kancelarije. Recite nam, ovo je 15. sinergija po redu, mali jubilej. Jeste mali jubilej, mislim da 15. sinergija pokazuje posvećenost Microsofta tržištu, posvećenost tome da prezentujemo ne samo Microsoft rešenje i šta je to novo u Microsoftu, ali takođe globalne IT trendove i da pokušamo da nađemo način kako da ta nova rešenja približimo našim korisnicima i prosto korisnici prepoznaju šta je dobro u tim rešenjima i na koji način oni mogu da primene ta rešenja u svom okruženju, a sve sa ciljem kako bi njihovo poslovanje bilo uspešnije i na kraju krajeva njihove kompanije bile konkurentnije na tržištu na kome posluju. Spisak partnera je zaista impresivan i ove godine ste okupili praktično sve što radi u Srbiji, a da je posvećeno Microsoftovim tehnologijama. Jeste, spisak partnera, ja posebnu zahvalnost dugujem našim partnerima i sponzorima koji takođe omogućavaju da se sinergija 15 godina dešava za redom. Ali takođe taj veliki spisak partnera pokazuje da su partneri prepoznali Microsoft kao lidera u IT segmentu i Microsoft rešenja na kome oni mogu da baziraju svoje poslovanje za razliku od nekih drugih rešenja. Mi smo se trudili takođe da spisak partnera bude takav da i ti partneri imaju priliku da prezentuju šta je to inovativno što oni rade, naravno bazirano na Microsoft tehnologijama, i da prosto im damo šansu da naprave i kontakte sa Microsoft ljudima, sa korisnicima, ali između sebe, a sve sa ciljem da se IT tržište u Srbiji dalje razvija, jer mi verujemo da je IT kao takav budućnost Srbije i da je to segment gde i druge privredne grane uz pomoć IT-a mogu da se razvijaju. Naravno, nesporan je posticajni faktor koji IT predstavlja. Međutim, želeo sam još jednu stvar da vas pitam, vezano za samo predavanje. Videli smo da ima mnogo praktičnih primjera, mnogo pokaznih primjera i vrlo interesantnih slučajeva, poput recimo primjera disaster and recovery rešenja na konkretnim primjerima Fukushime i Černobila. Koliko je teško organizovati jednu ovakvu konferenciju, koliko je truda potrebno uložiti da se ovako nešto napravi, što ljudi uzimaju zdravo za gotovo iz godine u godinu kao nešto što se događa? Trud je neosporan i na pripremi same konferencije, naravno tih predavanja, radio veliki broj ljudi. I ono što ste vi dobro primetili jeste da smo se trudili da imamo što više praktičnih rešenja, jer prosto mi verujemo da je to najbolji put da prikažemo kako rešenja realno rade, koji su benefiti koje donose našim korisnicima, jer na kraju krajeva na prezentaciji uvek sve dobro radi, ali mi smo želeli da imamo što više praktičnih primjera kako bi korisnici videli u realnom životu ta rešenja i kako ta rešenja realno rade. Apsolutno veliki tim Microsoft ljudi koji radi na pripreme, ali takođe veliki tim naših partnera koji su takođe pomogli da se dešavaju prezentacije određenih rešenja i koji su dugi vremenski period učestvovali da se sve ovo desi. Hvala vam puno, mi ćemo svakako ispratiti sinergiju sledeća 2 dana i to je veliko za sada.